Pozdrav svima, danas ćemo u PC da vam pokažemo neke osnove za poziciju unutrašnjaške ramije i kako da napadate unutrašnji heel hook iz te pozicije. Ajde prvo da vidimo neki ulaz. PC na jednom kolonu, mi smo u gradu, odavde prvo ulazimo, napravimo shin-to-shin konekciju, odnosno moja cevanica uz njegovu cevanicu. Kada radimo ovo, jako je bitno su naše prsti sve vreme uvijeni, da naši prsti gledaju ka nama. Znači, to je konekcija prva. Druga stvar, hoću da imam konekciju mog lakta i njegovu kolena i da idem na stranu. Znači, želim da idem pozadnje, ako idem pozadnje, kad sam možda izvučen nogu, idem na rame, dižem nogu i ulazim u single X poziciju ili ti u obično naši gledatelj samo. Ne znam, možda to se vidi. E sad, iz ove pozicije hoćemo da prođemo u X-guard i da mu stavimo ruke na zemlju. Sad, kad peca krene da ide ka meni, hoću da zamenim poziciju moju glavu i da iz X-guarda uđem u reverse X-guard. Odnosno, moja desna noga je gore, leva dole. Polagano blokiram distancu mojom rukom i kad peca krene tu ka meni, hoću da dignem svoja kolena ka svojim grudima i da ga podignem gore. Odavde sad, moje levo koleno ide iza njegovog kolena, usko, zaključavam noge i spuštam ga pozadnje. Kad sam ga spustim, idemo poziciju taj unutrašnjaški rami, gdje je njegova leva noga na mom levom buku i pored toga imamo i kontrolu druge noge, tako da je to tako zvana double trowel pozicija, odnosno imamo kontrolu obe njegove noge i sada imamo šansu da napademo heel hook. Kada smo u ovoj poziciji, najbolje stvar uvijek imate kontrolu ove druge noge, zato što ukoliko nemate, peca može lako da se okrene na stranu, da postavi ruku, ubaci nogu unutra i da izađe iz unutrašnjeg heel hooka. Kada imam kontrolu ove noge, jako je teško da vam to uradi, jako je teško da se on izvuče, da li morat će prvo da se pobrine za ovaj hvat ovde, pa tek onda da izlazi. E sad, mi možemo da napadamo i ovu nogu, znači ova noga je takozvana sekundarna noga, odnosno noga koja nije zaključena mojim nogama. Moje noge zaključavaju primarnu nogu uvek, sekundarnu samo control rukama. E sad, mogu da završavam tu na razne varijacije ovoga na stopalu, a ok mogu da ubacim ovde, da završim, sve je to ok, ali najbolji napad koji ćemo da radimo odavde uvek je taj unutrašnji heel hook, odnosno da dođem u poziciju da imam napad na njegovu kolonu. E sad, kad hoću da napadam heel hook odavde, jako je bitno da ovu nogu, da svaki napad počnem tako što ću da napadnem prvo ovu nogu, znači da probam da je izvučem, da dignem kukove gore, šta god, da bi mogu da napravim pritisak i da on oslobodi svoju gornju nogu, odnosno da zaboravim na nju. E sad, jedan način da napademo heel hook je sad da uhvatimo njegovu gornju nogu, prebacimo ruku ispod, znači imao sam prehvat, sad imam pothvat i da dignem na rame. Odavde hoću da zaključim sve i sad idem pozadi, hvatam njegovu nogu, prebacujem se s druge strane. Odavde hvatam prehvat na drugoj strani i sad imamo takozvani double X, odnosno dupli unakrsni hvat, gdje je njegova noga sa druge strane i sad odavde lagano se spustim pozadi da mu nađem petu i završavam heel hook. Kad hvatamo petu, mnogo velika greška koju ljudi prave da hvataju svojim bicepsom, odnosno da im biceps dođe ovde i sad pokušavaju da završe. Odavde peca ispravi svoje prste i lako može da je izvuče petu odavde. Kad hvatam njegovu petu, želim da uhvatim, bridam svoje podlaktice, ovim oštrim belom, tu i da imam hvat. Sad odavde, da ne bi bilo lufta između njegove pete i moje ruke, hoću da svoj lakat povučem iza sebe. Kad sad probam da dobacim unutar petu, jako je teško. Ove spajam ruke, hoću da moja kolana sve vreme gledaju ka plafonu. Znači kolano su na vama. Kad to uradim, peca neće moći do kraja nogu unutra. I sad mogu da padam zapravo dobro unutrašnji heel hook. Znači nećemo da imamo trougao lako može se daje, hoćemo da imamo prekrštena stopala, kolana gledaju na gore i butnje su spojene sve vreme. Sad, da bih odavde završio, idem ka svom ramenu, dižem dupe sa zemlje i hoću da idem kukovima u pecino kolano. Znači tu sam, rame ka zemlji, završavam unutrašnji heel hook.
To je prva metoda zalažnice. Druga metoda koju možemo da koristimo, kad imamo ovu ruku, hoću da uhvatim levom rukom, to je mojom desnom rukom, njegovu donju nogu, da izvučem i idem laktom unutra. Kad Petar tu pokušava da me gura, da idem samo šakom, ne bi bilo dobro, idem laktom skroz. I kad idem laktom, hoću da stavim svoj lekat na zemlju. Tu, hvatam petu, ubacim ruku, idemo šansu za heel hook. Povlačim noge ka sebi, kolana gledaju na gore srene, spajam ruke, idem rame na zemlju, dupe idu sa zemlje, idem kuk njega. To su neke osnove, da kažemo, ove pozicije unutrašnji heel hook, odnosno napad unutrašnji heel hooka, pozicije unakrsne jašiga rami. Mnogo bitna pozicija kada uputite nogi, čak možda jedan od najbitnijih i jako bitno znate kako da je napavate i isto tako da je branite. Tako da mogu sledeći put budemo pokazali odbranu iz ove pozicije, tako da ako vam se sviđa, to je to. Vidimo se sviđa.